Odakle tebi sada te informacije, kako ti složio ovu priču kao reditelj scenarista, šta se dešavalo u kući, ko se iznervirao, šta je ko kome rekao, jel ti tačno znaš ko je od svih tih ljudi bio u tom trenutku u kući? U principu, jako puno je objavljeno i u knjigama. Dobro, i u bilo, jest, drugim. Jest. Znači, jest. Stvarno, svako ko se, na primjer, interesuje za tu temu, može da nađe sve te informacije. Dakle, nisam ja nikoga ni zvao, niti je bila ideja da se ljudi koji su tada bili učesnici zovu. Mi smo koristili sve informacije dostupne javnosti i pored toga postojali su ti neki spisi koji su objavljeni prisluškivanih razgovora njihovih iz 90, mislim 6. 7. koji takođe mogu da se kupe i dan danas. Šta? I to si koristio? Tako je. Stvarno, uz to što mi se sećamo, pa onda vezujemo na sednici ko je koji lik, ko koga igra, ona posera u kući je potpuno ludilo. Mislim, sa pristalicama koje brane tamo, sa onim pištoljima, sa svim tim, mislim, to ste stvarno jako dobro radili.